Srbija je uz Poljsku i Čile najveći proizvođač maline na svetu. Ove godine rod je svuda podbacio, bit će ga za trećinu manje nego prošle. Najveći krivac su loši vremenski uslovi, to je međutim samo jedna od briga za proizvođače. Druga, koja nije zaobišla ni malinare u šabačkom kraju, je niska otkupna cena. U mačvanskom selu Majur berba je počela, ali Slobodana Begovića, koji ima 68 ari maline, zatičemo na pijaci kako prodaje voće i povrće. Na tezgama ima svega, samo ne malina. Prošle godine je loše prošao, te je ove rešio da je ni ne bere. Zbog niske otkupne cene ne isplati se rad oko maline. Sa svojim proizvodom čovjek ide u minus. Radnik obere, meni ostane 1000 dinara. Kad predam, platim radnike, meni ostane 1000 dinara. Od moje 12 radnika sam imao, 1000 dinara mi ostane. Kaže, treba mnogo rada, a cena je mala. Minimum cena za malinu da bi radnik, seljak imao nešto 180 dinara. Trenutno cena je daleko od 180 dinara. Tačnije, svakog dana se menja. To smo saznali kod porodice Milutinović. U njihovom malinjaku berba je počela. Pa mi, ako ovako ostane, mi ćemo preći možda do 3 tone. A imamo nešto malo kupine, tu i još dole s kupinom možda imamo oko 27 ari. Pa ja sam zadovoljna ako ona bude 150, za kupinu su rekli 160 dinara. Rekli 60 dinara, ova u nas je čačanka, a ona je kaže 80, da li će to biti tačno, da li neće, ne znam. Prvi dan je bilo, to je bila mala količina, brali mi sami, 2 dana bila je 130. Posle 1 dan je bila 140, posle očela na 150. Beremo, danas je valjda 6-7 dana kako beru ove žene. Ja sam uvek bila zadovoljna. Da kažem uvek, u nas je uvek bila lepa malina i uvek smo bili zadovoljni. Mi imamo i sistem, evo vidite, i uredno zalivamo, šta znam. Koliko ulažete? Jel su velika ulaganja? Pa onako. Đubrimo i stajskim đubrivom i ovo veštačko i popršćemo. 1-3 puta možda. Radojka je zadovoljna malinom, ali i radnicama, koje je teško naći. Njih je 3, sve 3 su penzionerke. Plaćaju ih 200 dinara po satu, a retko se kad ostane u malinjaku posle podneva. Ne vata nas popodnevna vrućina, ono je strašno. Sad može izdržljivo. Kada se napune gajbice, maline se nose jednom od nekoliko otkupljivača u selu. Cenu ne znaju dok ne stignu kod njega. Tog dana je bila bolja nego prethodnog, 140 dinara za kilogram. Šta će biti narednog dana, neizvesno je. Jer o tome kakva će biti cena, kako kažu i proizvođači i otkupljivači maline u ovom selu, ne odlučuju oni.